Milena! Pa bolje da si mislila kad ću ovu supu solila, Milena! Zašto nešto ne valja? Ništa ne valja, Milena, ništa ne valja. Kolesteron mi je 1000, nadoknujem 16. Crveni krvnik zrnaštica, Ivan Laušter plavi, hemorini mi ne daju da postanu 7, i mu biošu u stancu. Ajde. Da bi je to smešno, jedi. Andrija, sine, jedi, nemoj da ljutiš tatu. Neću da jedi, supa je nesladna. I zašto nas špioniraš? Ona glupa. I mutava. Znam, ona je i mutava i glupa. Aha. Jeli? A iz koje si ti zgrade? Evo, neću da te bijem. Možda nije iz zgrade, možda iz inostranstva. Da li me razumeš? Ne razumem. Pitaj na engleskom. Ja da pitam na engleskom. Pa ti najbolje znaš engleski, mislim znam ga ja, ali ti ga znaš bolje. Ajde. Pitam na engleskom. Odmah. Do you understand me? Ma toliki ne parče mesa. Ona me je griznula ili iznula. Što znači da je ona stvarno kuća. Jedno strašni grijev. Ajde bre, uđi u kuću, treba da radimo engleski. Da, pusti mi još malo da si igram s ovim čikama. Ne. Uđi u kuću! Evo! Brzo! Ajde, kaži ti mu, tati, kako se na engleskom zove lift? Elevator. Na dugme, Stockholm! Kaži ti mu, tati, kako se na engleskom jeziku kaže tumor? Tumor! De tumor, benigni, a pogotovo maligni, uvek D. Ej, član u engleskom jeziku, tu ne smiješ da izostaviš. Pa moj, ne mogu ja da radim. Izvini, mama. Hvala. Kaži ti mu, tati, kako se na engleskom jeziku kažu privredne sankcije. Privredne sankcije. Ekonomik Durango. Embargo Stokoje! Ima nabojne, ima Berlin. Tu se možda izađemo iz krize i šta onda? Pa, mi ćemo da pazimo, pa onda nećemo da izađemo iz te krize. Pusti mani bre, daj te vidjeti. Joj, šta se sve pojeo? Daj ti vidjeti. Ja, ljubije majka, kod druga, otišla da uči. Kod druga uči, jeli? Šta uči? Šta on ima uči, ajde? Nisam je baš pitala. Nisi pitala? Pa šta si pitala onda? Pitala sam kad će da dođe kući. A i kad će dođe kući? Pa doći će na večer. Da vele, jeli, ja? Pa ne mogu da jedeš kod druga. Ja, vojne, sramota! Sramota! Nije sramota, to je dete, to ne može mnogo da potroši. Ajde. Vidi, čukira te vratila. Aha. Jedeš. Jedeš, pa ko to plaćaš to jedeš? Šta, gde je našlo u mom džepu, gde je našlo? Jeli, drži gospođa do kuća koji će bude fina, jeli? Ja. Vidim je da budpaj. Vojne, ako misliš možda malo i na sunčicu, samo da znaš da joj ja nisam dala ni komad već nedelju dana, ja joj dajem samo vodu i ne znam kako nije crkla do sada. Jeste, voda meni stiže onako pošto. Džabe. Ja joj ne dajem onu vodu iz slavine, ja Vojne skupljam kišnicu. Pa i kišnica je moja, u moju abliju pada, pazi, u moju abliju pada. Jao, ljubije majka, došlo kući dete. Kad ti to dolazi kući na cijelu kartu? Da ti mama malo sredi. Bila sam kod druga, učili smo. U ljubije majka. Učila si, šta si učila, ajde da čujem, šta si učila? Dobro, tamo. Fiziku, dete. Jeste, fiziku sam učila. Fiziku, fuziju i šta ostala, ono što ti glavu zatiru. Pa pazi, bolje da si učila šta je to. Plina, pumpa za vodu, karburator. Pa to je budućnost, to je perspektiva. Ajde, pusti dete. Nego ljubite majka. Ljubite majka. Tata radi,
I šta onda? Opet ću ja da imam pare ko štedita ima. Da se udam, šta ću da dobijem? Umirač! A dobro, to je samo za prvo vreme, za početak dok se ne snađemo. Treba nam stan, pare. Vojne dušo! Ostalo mi dete na putu, pa to vam je jedino uče. Vojnije! Crni mužu, u crnome zavi, ja meni kuharici, kuću sama bez tebe na svetu, šta dožive muža da sahrani. Pa je požuri malo. Ko će mene jednu pomilovati, čije će me ruka udariti, kome neću da krpim čarove, čije će me međa omeđati. Mogu još kraj, molim te. Dobro, de ajde. I ja, znali sam udovica pusta, čija li ću govna da ispira. Sa sobom ja ponedo. Bijelo janje sa sobom. Sve devojke, pembašanke, na kapiji staja samo moja mila draga na bembili penđeru, samo moja mila draga na bembili penđeru. Ja joj kako se ti zoveš? Čije da te pitam još jednom. A kako se ti zoveš? Šapni. Šapni. Majke ti. A stvarno? Ozbiljno?
Pa vidiš da ta umorna ceo dan štrika. Kero, bio sam na trgu, znaš kakva je trka? Oni krenu na nas, pa mi krenemo na njih. Oni bače onaj suzavac, a mi ne begnimo! Onda, Dune košava. Košava. Oduva suzavac. A mi se vratimo, onda puzemo pa višemo. Uhapsite košavu, uhapsite košavu, uhapsite košavu, uhapsite košavu. Nisi mogo da nastradaš, ljudi majka. Šta da nastradam? Ma to su bre kukavice. Nisam htela, stvarno nisam htela. Neću više nikad sa prljavim rukama za sto, da pravim krmače na knjigama, razvaram novine, sličam parole, da tražim pare, da plačem kad se udarim, da cepam čarape, da se zaljubim, da pijem supu, da kradem pare iz novčanika, da gumim kolena, prepisujem u školi, da pričam o politici, da se gadim kad tata podriguje, da tražim nasledstvo, pomoć, stan, da planiram budućnost, da imam svoj život, da imam svoje mišljenje, da odrastem, da se udam i da imam decu. Neću više nikada. Tatina bomba je bila tu negdje. Šum na vodu, ja povedom bijelo janje sa sobom. Ja povedom bijelo janje sa sobom. Sebe moja mila draga, nave bili penđeri. Samo moja mila draga, nave bili penđeri. Mutava i glupa. A možda i ne razumeš, čekaj. A iz koje si ti zgrade uopšte? Možda nije iz zgrade, možda iz inostranstva. Ja te vidiš možda iz inostranstva, možda. Čekaj, da ja uopšte vidim, ali razumeš srpski. A jel ti razumeš srpski? Da, da mi! Čekaj! Ne understand ti! Ne znam ništa. Ništa! Glupa je. Znam. Glupa je i ne razume. To je zato što je iz inostranstva. Ne
Kaži ti tvom tatu kako se na engleskom jeziku kaže grob. Grave! The grave! Kaži tvom tatu kako se na engleskom jeziku kaže tumor. Tumor. Benigni, a pogotovo maligni, uvek D piši, D čak na engleskom jeziku, to nema točno se dostavio, znaš? Pa pomogu! Oj, ne mogu li ja da radim? Izvini, mama. Kaži mi, kako se na engleskom jeziku kažu privredne sankcije? Privredne sankcije. Ekonomik Durande, Bardo Stoko jedna! Pomogu, majde! Je to sidro da odbaci balast i da se podigne na viši stepen društvenog organizovanja. Da mi... Znanje. Slušaj me. Dobro slušaj. Ja to vranje ne vraćam. Emancipacija. Ja se u vranje ne vraćam. Jesi me razumeš? 80.000, 90.000, 100. 100.000! Mira, šta radiš? Ništa, evo, odlajamo stranica ovaj tekst. Jeli, ja? Pa ti imaš više da zdereš. Kaži mi za koga je ovo? To je za mene, a to je za tebe. Ekstra, znači ovo je za mene, a to je za tebe. Ne, Voli, ovo je za mene, ovo je za tebe. To sve za tebe, pa ajde prepravi to malo, pa si normalno. Ajde. Šta si učila? Fiziku. Fiziku, gde ste učili? Učila si fiziku, fuziju i ta ostala godinu što ti mogu. Pa šta ne? Pa ovdje si učila šta je to bobina, karburator, pumpa za vodu, to je malo. Mogu li sjedi, skupite me? Nego, ljubite majka, to je Ali eto pitam kada ćete se udati i kako ćete dobijem umirac? Nije. Pa dobro, to je samo za početak, treba nam stan, pare. Ako se ne svađamo, a i dete je na putu, Bože. Pa to je Nije bolnica! moguće, šta uradit? I on pušte. A gde ću ti roditi? Ljudi su tako. Pa dođi pa, neću da te pitam više, niću dođi samo da si igram. Pa dođi malo da si igramo, malo. Kako si dosadan. Samo se trećiš i palaviš. Sve devojke, tembasanke, na kafići stajaju, samo moja bila draga.
da be bili penđeru, samo moja mila draga, da be bili penđeru. Kako se ti zoveš? Šaki mi podaš. Majčići. A ne lažeš. Stvarno. Stvarno, znaš? Jeba sam jebo! Nadeždu! A gdje ono kuću? Ukrali kuću. Andrija, sine, rekli mi da se dereš. Umorna sam, cijel dan štrikam. Oni krenu na nas, pa mi krenemo na njih. Oni baci suzavac, a mi se razbrati. Onda, uzme metar, odluga suzavac. A mi se vratimo pa vičemo. Uhapsite Gošavu, uhapsite Gošavu, uhapsite Gošavu. Tata, nisam htjela. Stvarno nisam htjela. Neću više nikad se pržavim rukama za sto. Da pravim krmače na knjigama. Rastaram novine, zlikujem parole. Da tražim pare. Da plačem kad se udarim. Da cepam čarape. Da se zaljubim. Da pljujem supu. Da kravim pare iz učenika. Da gulim kolena. Prepisujem u školi. Da pričam o politici. Da se gadim kad tata podriguje. Da tražim nasljedstvo. Pomoć, stan. Da planiram budućnost. Da želim svoj život. Da imam svoje mišljenje. Da tražim napredak. Sreću, mir. Da odrastem. Da se udam. I da imam decu. Neću više nikada. Tati, na bombu je bilo tu neko. Znate šta, Nado, ajde nemoj da Ja sam ih samo pustila. A da nastavimo sa igrom. Kojom igrom? Ponovno s pevom. Sa pevač? Da, hajde da pevamo ponovo. Da pevamo? A šta da pevamo kad ja
Po onu pesmu koju si me naučio. Ja tebe naučio. Nisam ja tebe naučio.